Velika sala Centra za kulturu bila je mala da primi decu i njihove vaspitače koji su se okupili iz celog Vraničarskog okruga, iz cele Srbije i regiona. Ovi dečiji spektakl podržali su i predstavnici lokalne samouprave, članovi gradskog veća. Marija Bajić, direktorka predškolske ustanove Ljubica Vrebalov, istakla je značaj ovakvih festivala kako za grad, tako i za samu decu. Predškolska ustanova je zajedno sa udruženjem vaspitača Braničevskog okruga Vaspitač Plus po 14. put domaćin sada već tradicionalnog festivala međunarodnog karaktera, moram reći, dečijeg plesa i igara, i jako smo srećni zbog toga. Ove godine je puno mališana iz naše zemlje kao iz Banja Luke, su došle da pokažu svoje, došla su deca zajedno sa svojim vaspitačima da pokažu šta sve znaju od plesnih koraka i ono što, naravno, muzike, što nas posebno raduje. Za nas ovo nije samo festival plesa, ovo je i festival druženja, festival razmene najlepše moguće energije i najdivnijih osjećanja. Kažem, 14. put nameravamo da nastavimo s ovom tradicijom. Napomenula bih da smo od ove godine i u turističkoj karti grada. Predsednica Udruženja vaspitača Braničarskog okruga nam je između ostalog predstavila sam program festivala. Takmičiće se u dva bloka, blok tradicionalnih igara i blok modernog plesa. U bloku tradicionalnih igara imamo 12 tačaka, u bloku modernog plesa imamo 16 tačaka. Negde smo i organizacijom ovog festivala gledali da deca, pored tradicije koju trebaju da neguju u svojim vrtićima, ne samo svog naroda, prvenstveno tradiciju svog naroda, nego i negde se upoznaju sa tradicijom drugih naroda, tako da se oni takmiče i sa tradicionalnim igrama nekih drugih naroda, gde se upoznaju i sa jezikom, kulturom svih tih drugih naroda. Kad je moderni ples u pitanju, to su pretežno dečije pesmice, ima tu i neka moderna pesma koja je sada njima aktuelna, pa oni vole da je izvode. Stručni žiri će, ja sam ubeđena, imati jako težak zadatak danas, da odabere ko će to da bude prvi, drugi, treći i u jednom i u drugom bloku, mada svi oni dobiju nagrade, neko za najsimpatičniji nastup, neko za odabir muzike, neko za kostime, za scenski nastup i sve ostalo. Tako da svi naši drugari odu u svoje vrtiće sa nagradama. Kakve nagrade mogu da očekuju klinci? Pa to su didaktičke igre, materijali, sredstva, prva, druga, treća nagrada. Ovo su ostalo diplome. Njima njihovi vaspitači spreme diplome, takođe napravljene da oni stvarno imaju taj osjećaj da su učestvovali i da su zato i osvojili nagradu. Svim saradnicima koji su podržali festival i pomogli oko priprema uručene su i zahvalnice. Takmičarski deo festivala ocenjivao je stručni žiri, a predsednik žirija bila je Marija Obretković. Prvi su nastupali mališani iz Zvečana koji su se predstavili tradicionalnim srpskim igrama u narodnim nošnjama. Njihova igra izazvala oduševljenje u publici i veliki zasluženi aplauz.